Da, evo, jako sam zadovoljna sa današnjim utrkom i sa, pogotovo sa drugom vožnjom. Mislim da sam iskoristila broj u drugoj vožnji jer staza je stvarno bila puno bolja nego u prvoj. I evo, dala sam sve od sebe, mislim da sam ostala onako smirena, pametno sam odskijala i uzela sam bodove i to dobre, tako da savršen start sezone.